the middle, short. Left, right, left. That's your nation. Dobro večer, drugari. Dobro večer. Dobro večer. Okupili smo se ovde sa jednim, kako bih rekao, namjerom da diskutujemo o jednoj temi koju smo odranije pominjali i koja se na neki način vreme određeno prošlo događaja koje hoćemo da komentarišemo, ali se nekako ponovo vratila na dnevni red i postala aktuelna činjenicom da je Aleksandar Vučić nedavno, pre par nedelja, najavio da je on podneo zahtev i predlog vladi, koji verujemo biće usvojen, o tome da je potrebno drastično povećati kazne za silovatelje, druge nasilnike u domenu seksualnog nasilja i na neki način je artikulisao politički sve ono što je na neki način pokrenuto onim protestima i celom pričom oko više puta, kako se to zove, povratnika, silovatelja povratnika koji je pušten, pa je onda nakon toga cela stvar se zahuhtala. E sad, možda da za početak za ljude koji ne znamo ovu priču, da damo zapravo širi kontekst, jer ja sam krenuo od onoga što je sada politička artikulacija toga. Jeste, ali da opišemo za početak šta se desilo, čisto da krenemo od činjenica. Dopunite me u prepričavanju događaja, zato što dosta je bitno da tačno opišemo šta je bio povod ovog Vučićevog čašćavanja naroda povećanjem krivičnih kazni. Dakle, čovek koji je dva puta u životu osuđen je silovatelj, 14 godina ukupno proveo na robiji zbog toga, Igor Milošević, je nakon odsluženja druge kazne pušten na slobodu. I to je najpre izazvalo veliku uznemirenost na društvenim mrežama. Krenule su poruke da je silovatelj na slobodi sa njegovim fotografijama, sa potpuno neproverenim i nepotvrđenim informacijama da je primećen kako je ponovo verbalno maltretirao žene po gradu, u autobusu, krenule su one informacije, nekoga je video tamo, to sve naravno potpuno nepotvrđeno i sa, pre svega, da je to jako opasno i da treba nekako da se organizujemo protiv te opasnosti što je silovatelj na slobodi. Dakle, čisto samo da ponovim, on je pušten na slobodu nakon u celini odslužene izdržane kazne. E sad, na tu celu uznemirenost na društvenim mrežama, koja je onako krenula da se širi i postala prosto jedan veliki događaj, se nadovezao Informer na svoj karakteristični način, tako što je tu jednostavno jednu jako popularnu, ili što bi se danas reklo, klikabilnu temu, koja je još tako bila nabijena emocijama i već ono poprimila razmere hajke, je Informer reagovao tako što je radio intervju sa njim od nešto, skoro sat vremena. Ta intervju koji je jeziv, ono, oko toga, sigurno svi možemo da se složimo da je ono, da je to prosto strašno odgledati tih sat vremena razgovora sa čovekom koji je tu svašta rekao i što se mene tiče sa akcentom na svašta, jer vidi se da čoveku nije dobro. Ja stvarno ne znam, ne mogu ni da zamislim sebe o situaciji da posle 14 godina robije izađem na slobodu i da mi neko da odjednom postanem tema dana, da mi neko gurne mikrofon
i kaže, aj sad pričaj. I još plus su ga novinarke Informera poprilično podsticale da govori sve ono što će dodatno uznemiriti javnost, pošto jel, to je ono što podiže i tiraž, i to je ono što je tabloidu kao što je Informer interesantno. To se onda završilo reakcijom različitih organizacija, pretežno ženskih organizacija, da reakcijom na to što Informer objavljuje razgovor sa dva puta osuđenim silovateljem, čitav razgovor se prebacio na temu da li je ili ne to etično u novinarskom smislu, da li je time prekršena, da li su time prekršena pravila novinarske profesije, i onda ja bih pretpostavio, i možemo o tome da razgovaramo, Informer da bi se odbranio od toga i od napada sa 100 strana što su radili nešto jako neetično, onda su novinarke Informera koje su radile intervju sa Igorom Miloševićem podnali krivičnu prijavu da je i njima pretio silovanjem tokom intervjua, pre ili posle intervjua, zapravo da je i njima pretio, i čitava stvar se završila tako što je čovek sklonjen sa ulice, što je opasno sklonjena sa ulice, ono, da to objasnim tako što je negde s jedne strane na liniji onoga što je uznemirena javnost očekivala. Odnosno, sklonjen sa ulice, plus je Vučić to artikulisao politički. To ide posle. Izvini što upadam, kao da on, taj jedan jedini silovatelj koji kad se skloni sa ulice, zapravo onda, sve će biti u redu, ponovo bajka. Onda je sve u redu. I Informer je to tako i predstavio. Kao da su oni, kao da je to sad neka njihova aktivistička stvar dodatno na to što su mediji, nego su još i društveno angažovani, tako što su se postarali da se ta pošast skloni sa ulice. Tako što su podneli krivičnu prijavu, i naravno policija odmah organizovala na to što ga je stavila u pritvor. A u nastavku, sad mimo toga što se desilo sa njim, u nastavku smo dobili i tu krajnju artikulaciju od strane vlasti, koja je onako potpuno na liniji sa ovim kako je Informer razumeo da je njegovo mesto i uloga, odnosno kako je zataškao onu dimenziju razgovora oko njihovog, oko toga što su radili intervju kakav su napravili sa ono, dvostruko osuđenim čovjekom za silovanje. Oni su zataškali to. Mislim da možemo da razgovaramo i o tome, i to je ono što, na što mislim da treba da se usredsredimo, a to je šta to Vučić zataškava kad nam obećava dvostruke kazne sad odjednom, i kad sad tako je podario narodu rešenje problema tako što će se samo duže ležati na robiji i ništa drugo osim toga, da ne rešava sve brojne probleme koji dovode do tragedija. Prosto i kako treba dalje da razumemo i da maksimalno osvestimo taj problem u nekom daljem angažmanu i našem i drugih drugova i drugarica, a to je da jednostavno ne služimo jednom trendu koji je ovde, ono, makar po mom pamćenju, već jedno 20 godina prisutan, a to je da se na društvene probleme reaguje odmazdom, represijom i kažnjavanjem, a ne rešavanjem problema koji su koji do tragedija dovode. Malo sam možda odužio. Ne, dobro, dao si dobar šlagvort, ja bih se sad nadovezao i nekako našu dragu prijateljicu koja je sada sa nama ovde intenzivnije u ovu priču, ako tako mogu da kažem, jer Zlatić je sad ovde lepo postavio neke okvire, teme oko kojih treba da pričamo, ali tu se uvek naravno postavlja i pitanje ko priča, odnosno ko o tim temama diskutuje. Kad smo pripremali ovu emisiju, odnosno kada smo generalno dogovarali šta ćemo da pričamo, Ivanu i meni je ova tema
u tom trenutku kad se pojavila, onako upala u oči, bila je jasno prisutna i kroz medije i tako dalje, i rekli smo, ok, imamo neke stavove, u nekom smislu afirmativne, u nekom smislu kritične, bilo bi dobro da o tome prodiskutujemo, i onda nam se nametnula činjenica naše, kako bih rekao, biološke osnove, nas dvojice, i činjenica da smo nas dvojice muškarci koji imaju emisiju u kojoj sad njih dvojica sede i pametnuju. I to u naravno... Što je potpuno uobičajen jedan format. Što je uobičajena stvar i, kako bih rekao, različiti ljudi vole da sede i pametuju, nije to sad neka diferencija specifika nas, ali sa ovim temama koje su ovog tipa u određenom miljeu se smatra ili se nastupa iz pozicije da je apsolutno neprihvatljivo da o određenim temama ne govore direktno ljudi koji su teme o kojoj se govori. Što, kako bih rekao, ima određeno zaleđe, a možemo reći u nekim filozofskim postavkama, u nekim teoretskim postavkama i tako dalje. I sad, ono što želim zapravo da kažem je, barem što se mene tiče, ja smatram da je taj pristup pogrešan, i mi smo svakako želili da čujemo od nekoga koje... pre svega naša drugarica, na antikapitalističkoj levici već decenijama, kao i mi, a koji istovremeno i aktivni učesnik ženskog pokreta. Dakle, mi u tom smislu, ili barem ja sam smatrao da kada smo diskutovali o tome ko bi bio dobar sagovornik, smatrali smo da si ti osoba koja ispunjava sve te uslove i koja na neki način ima znanje i ideje koje bi vredilo podeliti, ali sad opet, šta ti misliš uopšte o toj ideji? Ko može da govori? Da. Pa prvo, hvala na pozivu. Ja sam pretpostavila da ima veze sa nekom temom koja se bar, kako da kažem, načelno vodi kao ženska tema, i to je problem. Znači, ja sam ovde i da istovremeno potvrdim i da opovrgnem sve ovo o čemu pričamo. Znači, važno je da iz neke perspektive feminističke, a ja mislim i forenzičke, dotaknemo temu. Jer to je nešto što je i deo onog korpusa, da kažem, moje profesije, bavim se i kliničkom psihologijom, znači pričat ćemo o kaznama. I jako mi je važno da izađemo iz okvira čisto feminističkih priča, zato što je ovo jako kompleksna tema, ali s druge strane jako mi je drago da vas dvojica delite mikrofon, tako da je to ipak nekako jedna dopunska stvar. Volimo da se okupljamo ovako. Okupljate se oko mikrofona. Želim za početak da kažem da mi je vezano za Vučića, a volala bi što manje o njemu, jer toliko ima zanimljivih i važnijih aspekata teme, da kažem da je izgleda to pooštravanje kazne došlo kao neki novogodišnji poklon za žene i desničare, onako jednim udarcem, što je nekako i njegova intencija, ali koga on hoće da smiri? Baš ekstremno desnu struju koja se najviše pobunila oko intervjua, što je opet u skladu sa njihovim načelima, vrednostima i idejama, a s druge strane video je da su žene izašle na ulice neke, pogotovo mlade, i mislim da ga je to malo zabrinulo. Tako da opet je uradio svoju kombinatoriku, i neki su možda i pali na to, vidjet ćemo, retko, verovatno, ali ono što je najbitnije, silovanje i nasilje, pre svega muškaraca nad ženama, nije ženska tema, nije samo feministička tema, nego je mnogo šira tema, i to je ono o čemu treba da pričamo. Čega se sve i koga tiče, tako da se tiče mene, vas i svih ostalih, ali je užasno bitno da izađemo iz tog okvira da žene treba da se pobrinu same, da regulišu te stvari, da omoguće sebi bolju zaštitu, da smanje rizik koji može da im se desi na ulicama, da se bave pravnim sistemom kad je u pitanju njegova dopuna i poboljšanje vezano za nasilje pa i za silovanje. Tako da je to nešto najbitnije. Tako da da, silovanje je tema koja se tiče svih i tiče se veoma mnogo psihologije, kako mase, tako i individualne psihologije. A čija to tema, to je opet tema i mentalnog zdravlja, a o tome ćemo pričati. E sad, mislim da isto tako Vučić gradi, pored svih ostalih stvari koje znamo vezano za svoj imidž, jedan deo njegovog imidža se odnosi na to da on ne može nepravdu da podnese. Njega jako, on uvek sa tim posebnim izrazom lica, broj koji god, 17, reaguje na tu ljudsku tešku nepravdu specifično, i mislim da je to podvukao kroz tu dimenziju. Tako da ja gledam, između ostalog, delimično ovaj njegov potez kao jedan od poteza: ja ne mogu da ljudsku nepravdu trpim, mnogo patim zbog toga i moram nešto da uradim kad je to u pitanju. Tako da eto, to je
za početak. Mislim, pored toga što on inače najveća žrtva, veća žrtva i od žena svih koje su... Ali upravo jesna, kao, jesna. Naravno, ali baš kao žrtva on zna kako je... Kako je žrtvama. Svima njima. Yes. Zato što je konstantno svaki dan u jednoj poziciji da ga siluje EU, silo ga Rusi, mm-hmm. Kinezi, mm-hmm. mislim svi ti ovaj, politički pritisci se mogu na taj način objasniti, jel tako? A mediji nasiluju sve odavno. Jel to nije preterivanje to reći. I još bi dodala nešto da je interesantno da i tu postoje različiti kriterijumi. Znači, razgovori sa višestrukim silovateljima, ubicama i tako dalje su najzanimljiviji ljudima. Gomila serija koja je pasionirano se prate se tiču ne samo forenzičara koji sad dolaze na uviđaj i prave profiling i tako dalje, nego mi imamo Netflix, to eksploatiše već zadnjih nekoliko godina. Mi imamo par serija koje prati živote i dokumentarne igrane serijskih ubica, tako da sad postaviti pitanja kako onim, a što mi gledamo sa te Netflix serije, a ovo nas šokira, zato što nam je to neko iz komšiluka i kao neposredna opasnost je tu. Da li je to legitimno u redu tema i koga sve ugrožava i na koji način? Odlično, odlično pitanje. Znači, jako je lepo što naš predsednik ima neograničenu količinu empatije i što se tako identifikuje sa svima i istovremeno se svi identifikuje sa njim i tako što to sve onako lepo vozi ta njegova poezija žrtve, ali prosto onda zašto ne pristupi, to je ono pitanje koje mene ovde najviše svrbi, zašto onda ne pristupi rešavanju problema, a ne merama koji nisu rešenje problema, a to je samo konstantno jačanje državne represije, odnosno jačanje mogućnosti da koristeći situaciju što je on sad kao rešava neki problem tako što kažnjava neke zaista opasne ljude, zapravo proširuje prostor da kažnjava bilo koga. I to je nešto što, to pratimo konstantno, nije se to desilo od juče. Meni se čini, i sad zaista volio bi i vas da čujem oko ovoga, zato što ajde, već je Rata rekao da smo već se decenijama meri naše učestvovanje u ovoj političkom životu ove zemlje, pa čisto i sa te strane mislim da bi nekako trebalo da skrenemo pažnju. Ti si rekla da su mahom mlade žene bile na tom protestu. Pa ja bih rekla da. I da negde stavim ovo u istorijski kontekst, da to da se na društvene nepravde reaguje represijom nije stvar od juče, nije nešto što je sad inherentno baš ženskom organizovanju, pa se baš sad zbog toga ovo desilo oko te reakcije na Igora Miloševića, nego je to zapravo vrlo redovna reakcija u našem društvu već jako dugo, a počela je, makar po mom sećanju. Ja to nekako uvek vezujem za 2000. godinu, za 5. oktobar, za te promene, kada je krenulo to da se obećava narodu da će leteti glave, nekad samo da se obećava i da se kukumavči što nije bilo lustracije, ako se sećate tih klišeja iz tog vremena. 6. oktobar, takozvani. To znači, izvini, da je percepcija naroda kao prosto mase koja traži krv? To je ono što im vlast nudi. Da, vlast to je najstarija to... teza ikada. Tako je, ali time zapravo kompenzuje i nije slučajno što u tom zaoštravanju kazni i u tom darivanju narodu glava koje lete, da to rade vlast koja je sprovela proces privatizacije i vlast koja je sprovela proces štednje. Mm-hmm. To je vlast koja nema ništa drugo da da ljudima nego glave. I onda, tako smo imali, ne znam, različite mafije 2000-ih godina, samo izaberi neku delatnost u društvu, svi su besni zbog korupcije, izaberi neku delatnost, nalepi reč mafija i onda ide stečajna mafija, prosvetna mafija, to je Dinkić ko na pokretnoj traci samo hapsio te mafije. I mi zapravo jako dugo, još od onda, i to onda samo eskalira sa vremenom, živimo u tom jednom sistemu u kojem je mi sad gledamo, kad neko obeća da će da lete glave, da li glave stvarno lete.
Mm-hmm. A ne da li su, na primjer, da li su žrtve obeštećene? Da li je promenjeno nešto u sistemu da se ta nepravda više nikad ne ponovi? Što su neuporedivo važnija pitanja od toga da li će neko biti kažen. Ja ne kažem da je nevažno da li će neko biti kažen, ali je sporedno pa u odnosu na da li će žrtve biti obeštećene i da li će se sistem promeniti da se to više nikad ne ponovi. Ova dva pitanja su kod nas gurnuta i kompenzuje se time da će da lete glave, da će da se hapse mafije, da će da se... I to je sad metastaziralo, čini mi se, sa ovim nekim reakcijama, da je nama hajka postala jedan prilično prisutan, da nek možda čak i dominantan oblik organizovanja društva. Potpuno tačko, mislim, kad govorimo o kaznama, odnosno o hapšenjima i tako dalje, u krajnjem slučaju Vučić je sa Miškovićem zapravo najbolji tako primer upravo je te politike tako gde je. Svi su videli, aha, ovaj je zaista krenuo nešto da radi tako jer je uhapsio Miškovića. Bravo. Naravno, niti su žrtve tranzicije, Delte i ostalih ne bilo koji način obeštećene, niti su sve te prljave privatizacije, pljačke i tako dalje bile na dnevnom redu, a i Mišković je pušten posle određenog vremena i biće mu plaćena neka odšteta. Dakle, ali de facto je veliki deo Vučićevog autoriteta upravo baziran na tome što je on najzad uhapsio Miškovića. Njegova ta, kako bih rekao, pozicija nekoga ko donosi pravdu ili barem kažnjava one koji nam su nam nepravdu naneli se tu nekako zapečatila barem na početku te njegove vlade. Ali samo da se vratimo na silovanje za moment, postoji bazično neznanje o tome šta silovanje zapravo jeste i to se vidi po načinu na koji se tretira, to jest ne tretira. Jer vi imate primere nekih zemalja u kojima je obavezni deo služenja kazne, recimo psihoterapijska grupa, boravak tamo, rad na osvešćivanju agresije, mržnje prema ženama, osjećaju nemoći, sad neki idu i dalje u smislu traže neki primarni konflikt u porodici. Ne kažem, niti ima novca, niti vremena da se ide toliko daleko. Ali silovanje je jedan čin uzimanja onoga što se smatra da je negde pripada osobi koja to radi. U jednom patološkom umu to ima patološke dimenzije, ali žensko telo je uvek na neki način svojatano i smatrano jednom teritorijom koja se može uzeti. I sad uzeti na milu ili uzeti na silu, ali suština je da se znači te stvari nisu mnogo pomerile od perioda o kome pričamo i da i dalje to žensko telo tu da se uzme kao teritorija i onda je kazna bukvalno onako po rukicama no, pa nemoj. Mislim, nije lepo što si to uradio, odleži malo kaznu, a zapravo ono što je taj čin predstavlja je jedan od najgnusnijih i naj, kako da kažem, oštećujućih činova što se tiče ljudske psihe, bilo ko da u pitanju. Tako da mislim da je zanimljivo posmatrati i taj čin silovanja opet kao jednu kategoriju koja se nije pomerila toliko godina nikako. Znači, razumevanje je nula, a kažnjavanje i reagovanje ima veze sa razumevanjem pojave. Jeste. Tako da to je negde kao pitanje. Naravno da ne govorimo o tome da u ratu se posebno tretira ovaj problem i da se tretira tek kad je sve gotovo i to na jedan specifičan način, zavisi ko zastupa koga. To što kažeš zapravo mene je sad asocirano na jednu transparenta koja je nošena na ovom protestu protiv Informera, koji je mene šokirao potpuno zato što baš u tom kontekstu u kome ti govoriš o tome šta je zapravo silovanje, mislim da nekako demonstrira potpuno odsustvo razumevanja šta je silovanje. Transparent je bio sa natpisom imaj muda, kastriraj silovatelje. Da. I sad, taj transparent nije izazvao gnušanje određenih aktivista, damo, a znamo da su neki glupi transparenti tipa ne, lep, ne jebe lep nego feminista, da je to bilo prikazano kao nešto zastrašujuće, nešto što ljude, nemam pojma, dehumanizuje celu feminističku priču, kompromitu i tako dalje, dakle, i u tom kontekstu je to bilo neprihvatljivo. Niko nije obratio pažnju, barem od tih ljudi, na transparent koji kaže kastrirajmo silovatelje. E sad, meni je tu taj moment, meni se čini da silovanje
pored elemenata koji su inherentni patrijarhatu u kome živimo, znači mi živimo u sistemu gde je ono svaka deseta žena ili silovana ili pokušano silovanje, mislim prošle godine su 20 žena ubili u Srbiji i tako dalje, znači to je sistem u kome postoji sistemska represija i diskriminacija žena i to je ono što je realno, kako bih rekao tu, i to je taj element koji si svakako ti pomenula, ženskog tela koje je tu za uzimanje, ali tu postoji taj moment moći. Silovatelj kome bi neko ocekao kurac bi mogao da vas siluje nožem ili bejsbol palicom ili nogom od stola. Jer to je čin, nije tu sad stvar njegovog toga da li je on kastriran ili nije, to je potpuno nerazumevanje šta je sad tu motiv, jer to onda ispada da je to neko ko voli seks ili ne znam, seksualnost ga je povela da neko siluje. A to nema veze jednim s drugom, mislim, sem što je sam čin vezan za seks. Tako da u tom smislu mislim da je potpuno je tačno i potrebno je razmišljati o tome šta to zapravo znači, kako je to strukturalno uslovljeno i koje su naše reakcije na sve to, odnosno šta je nekadekvatna... I sem što je apsolutno jezivo sadržaj tog transparenta, još jedna stvar je tu bitna, to je da činjenica da takva vrsta kažnjavanja koje je bilo sprovođeno, što u srednje veku, što i kasnije, nije dovelo ni do kakvih rezultata. Da. Znači, ne samo da je to nehumano i neadekvatno, nego ne donosi ni rezultate. Što je nama jako relevantno ako želimo tu pojavu nekako da smanjimo i kao i da prekinemo. Znači, nemoguće na taj način. Ta vrsta reagovanja. Kad smo razmatrali da sa tom pričamo, nama je kao još jedan dobar argument za tvoje pojavljenje bilo to upravo što imaš i background kao psiholog i dakle, i onda smo hteli da vidimo, jer nazvojice smo amateri, veze nemamo sa tim, sem, kako bih rekao, amaterski, ono što smo nas dvojica diskutovali ili što je bio moj stav kad sam celu stvar posmatrao, znači ja čoveka sam gledao isključivo na tom intervjuu koji je postavio Informer i tako dalje, nemam neki uvid detaljniji u njegov život niti priča, ali znači na osnovu tih podataka meni se čini da je u pitanju neka teška patologija. Yes. I kad kažem teška patologija, ne mislim sad u nekom kolokvijalnom smislu, nego bukvalno mislim u nekom medicinskom smislu, psihijatrijskom smislu. Čini mi se da onda kad se neko nalazi u takvom stanju, to diktira da on mora da bude tretiran medicinski. Apsolutno, jer to je nehuman, kako god sad ovo zvučalo, intervju za Informer je nehuman tretman čoveka koji je mentalno oboleo i kome treba jedna potpuno druga vrsta tretiranja, a ne intervjuisanje. Ali to je trend koji traje već jako dugo, vi imate u tim realitima, to je već poznata stvar. Treba pomenuti da se pojačava nivo, kako da kažem, ludila, zato što se ljudi naravno navikavaju kao što se pojačavaju doze često svega, tako da se sve veće i teže patologije dovode, ljudi se sve više naslađuju, nažalost, gubljenjem kontrole i mučenjem i maltretiranjem tih ljudi, tako da mi je ovo potpuno u skladu sa tim konceptom koji je jako popularan i koji prolazi. Tako da je to i na jedan specifičan način žrtva medija takođe i onoga što trenutno, kako su mediji uspeli da, pored stvari koje pripadaju, svi znamo i ljudske prirode, hleba, igare i tako dalje, diktiraju i podrže neke impulse i interesovanja koje su apsolutno neadekvatna i koje treba kontrolisati i preispitivati, a ne podržavati i potpaljivati. Samo što za razliku od jedino gde se tu možda nismo na istoj strani je da ja to od privatnih medija i ne očekujem. Dobro. Malo pre si rekla u jednom trenutku kad si opisivala problem da ali nema para. Nema para je meni ključno pitanje ovde. Dobro. Znači, opet da, mislim se već rekao, ali vlast koja je sprovela mere štednje, između ostalog ih je sprovela nad Zavodom za izvršenje krivičnih sankcija. A da. I nad svim tim službama koje treba o tome da vode računa. Ta vlast nema šta drugo da nam ponudi, osim zaoštravanje kazni i da će da lete glave. Zato što je to jeftinije. Tako je. Nakon što su ispumpali sve kapacitete iz tih službi da mogu da rade taj posao na način na koji si opisala. On sad može samo glave da ponudi i duge zatvorske kazne i da taj problem nekako gurne na robiju, a verovatno po mogućstvu da nikad ne izađu sa robije i da se nikad ne vrate u društvo ni na koji način i da ih tamo niko ne tretira, jer smo te ustanove opljačkali od znanja, od sredstava, od kadra, od svega.
I sad, to je, mislim da je bitno negde da razumemo da kad se organizujemo oko nekog problema, naravno da kad se tragedija desi, treba da organizujemo i mora da se organizujemo i da prosto ne sme da se prećuti. Znači, apsolutno ne sme, nema, ali da prosto kao ljudi koji žive u ovoj zemlji danas, 2022. godine, da ovu dinamiku moramo da imamo u vidu. Da moramo da idemo unapred sa preciznijim zahtevima. Upravo. A ne želimo žensku revoluciju. Ja se izvinjam što upadam sad, ali kao... To je to. Jer će se završiti tako. Gde spoj? Dobit ćemo zaoštravanje kazni. Dobit ćemo represiju kao artikulaciju vlasti na tu neku reakciju, instinktivnu reakciju na tragediju koja je normalna, koja je ljudska. I koja je vezan... Mi to leto smo imali... organizovanje ljudi u ulične proteste, skupove nakon što su se desile saobraćajne nesreće, gde je ono što su ljudi pretežno tražili, ili ono makar što je bilo najglasnije što je došlo do javnosti, je bilo pritvor, da se ne pusti iz pritvora, da odrano. Postoji jako puno razloga zbog čega dolazi do tragedija, zbog čega dolazi do više tragedija. Moramo mnogo više da se potrudimo kad se organizujemo nego što pokazujemo svoju bol, pritom naravno ali prosto onda u takvoj situaciji će svaki zahtev završiti kao odnosno svaka naša reakcija na nepravdu će se završiti kao što se završio Tijanin zakon, koji je negde čini mi se referentni događaj za ovo što o čemu pričamo, makar u novijoj prošlosti naše zemlje, a to je da je jedna sasvim legitimna reakcija na tragediju, na bol, se takođe završila samo isključivo jačanjem represije i nula bilo kakvih drugih mera koje mogu da spreče da se tragedija u buduće dese. Sama si rekla i oko toga se vratno svim slažemo. Pojačavanje kazni nikad u istoriji nije sprečilo. Nije proizvelo... Ne postoji to da ja sad, ako... planiram da počinim neko delo koje se kažnjava, da ja kažem, sad neću zato što je kazna 5, a ne 3 godine. To ne postoji. Čak ne ni smrtna je kazna, nego kažeš neće me uhvatiti mene. Da, neće me uhvatiti. Svi kažu neće me uhvatiti, mislim, to je. A još jedna stvar, najbolji način da se proizvede još silovatelja je da se i dalje održava ne samo patrijarhat i taj odnos moći koji je naravno takav kakav jeste, i psihologija muško-ženskih odnosa, gde je ideja uzeću, pripada meni, njeno telo koje je depersonalizovano i tako dalje, i razni problemi koji su tu još prisutni, možemo i o tome, ali činjenica da je i taj čovjek o kome pričamo zlostavljan. Znači, zlostavljan je trauma koja se ne rešava, tako se proizvodi budući silovatelj, znači ta kombinacija. Nastavljamo sa nažalost, patrijarhatom pojačavamo količinu traume u primarnim porodicama, to je evo njih, koliko hoćeš. Nema veze koliko je kazna. Sa tim da bih ja samo uskočio u tom domenu da... Ne samo što je pitanje, da nije pitanje kolika je kazna, odnosno, ja bih tu nekako vratio vodenicu na ono što sam na početku rekao, da li se kažnjava čovjek koji je bolestan? Dakle, ja ne mislim da se bilo kakva kazna, ne je sad veća ili manja kazna. Znači, neko ko je povratnik silovatelj je patološki slučaj koji treba bude u instituciji zatvorenog tipa, psihijatrijskog, koji treba da se leči. Bilo kakva kazna je neprihvatljiva. I kazna od mesec dana... To su zatvorene ustanove, naravno da istovremeno je njemu ograničena sloboda. Njemu je već ograničena sloboda, sa činjenicom da ugrožava druge, naravno. Dakle, ali to nije kazna. Znači, kazna je potpuno drugi mehanizam o kome mi govorimo, i u tom domenu ja sad opet moram nekako da oponiram i tebi oko pitanja novca. Da, naravno, pitanje toga novca koji se uloži ili privatizacije svega, pa možda
možemo da očekujemo i neki privatni zatvorski sistem kao u Americi u nekom trenutku. Dakle, ja ipak kao anarhista ne mogu da dođem na poziciji odbrane dobro finansiranih zatvora sa jako lepim uslovima života unutra. Dakle, jer generalno ne mislim da je bilo kakav zatvor, pa ni skandinavskog tipa rješenje. I u krajnjem slučaju Skandinavija je dobar primer da i sa zatvorima koji imaju mnogo bolje uslove i tako dalje, i taj procenat povratnika i te sve druge stvari se, kako bih rekao, ne rešavaju u domenu u kojoj se očekuje. I možda se tu zapravo i otvara pitanje, vraćajući se na našu temu našeg razgovora, kako sprečiti silovanje ili kako krenuti, i da li onda to otvara pitanje strukturalnog postavka celog sistema. Znaš, da li je patrijarhat, da li je moguće patrijarhat u kapitalizmu i državnom okruženju rešiti? Pa ja ne mislim da je moguće. Ja ne mislim da, da mi možemo uopšte da govorimo o bilo čemu ako je vlasnik stana i svega muškaraca, žena nema ništa u svom vlasništvu. Da. Te ideje sad čak i ona ako je emancipovana kao ličnost, šta to znači ako postoje materijalna, vrlo jasna razlika između toga ko ima, ko nema. I to onda definiš. Naravno, ali tu je odgovornost zajednice koja je nula ovde. Gde je i ono što je postojalo, postojalo je u socijalizmu uništeno kao ideja. Ne mislim samo na mesne zajednice kao centre mesta fizički organizovanja, nego ideje, osjećaj. Tamo gde postoji, da kažem, produktivna postojeća zajednica koja reaguje, ona pazi na svoj način. Kad kažem pazi, ne mislim organizuje ljude da se podignu s vilama da jure silovatelje, nego upravo obrnuto. Ima u vidu, reaguje, o tome se govori, neko se zove na razgovor prvo, neko se ima u vidu kada se nešto organizuje. Znači, govorimo o jednom organskom pristupu gde ta osoba, kakva god da je deo sistema, naša je zajednica, i onda treba da reagujemo, treba da pričamo, treba da razmišljamo šta ćemo sa njom. A ovo je jedno kompletno odbacivanje i izolovanje. Prvo, naravno, i to je posebna tema, mentalne institucije ubijaju dašak, kako da kažem, osjećaja za druge ljude uglavnom. To je posebno sad. I vrlo su represivne. Naravno. Pa plus represivni sistem zatvora gde se još i radi i tako dalje. To uopšte nije način da se... Jer svako će vam reći da jedan od načina da se probudi ljudskost, solidarnost u nekome, je da se pokuša razvoj kontakta koji je ubijen kod traumatizovane osobe tog tipa. Znači, ideja bi bila da on na jedan drugačiji način pokuša da ima razmenu, a ne sa novinarem Informera, koji samo gleda kako da ga izvoza, upeca, i izvuče iz njega nešto što će onda da mu se obije o glavu. To je tek kataklizma jedna, to što, kakva su pitanja postavljena. Ma to je pakao. Ma, mislim, to je namenski jasno rađeno na taj način da se izvuče ono tako najgore. Tako da je on izmanipulisan najstrašnije. Bolesan čovjek koga su dodatno zloupotrebili za svoje medijske i ostale, kako bih rekao, elemente. Ali je i reakcija, ja mislim da je tu mnogo, baš to što si rekla, mislim, mnogo važno. Jer meni se čini da je ova reakcija, iako je tu bilo gomile ljudi, mladih žene, ja znam tu gomile ljudi koji su tu učestvovali, zaista sa najboljim namjerama i sa pristupom, da, kao, ej, naravno, živimo u govnetu, ajmo nešto da uradimo. Trebalo je da se desi taj protest, to je okej. Okay, jeste, ali je, meni je potpuno kao nekome ko antikapitali sa levičar i tako dalje. Ti dehumanizujući načini rešavanja problema su mi potpuno strani. Onda su, ne vidim ih na levici. Kad sam čuo, pazi, sa tim, činjenica da je Vučićević šutnut u dupe od strane, to je saista bravo, evo, aplaudiramo odavde, ja stvarno mislim da je to fenomenalno. To je izazvalo to je najbolja, simpatije. To je najbolja stvar koja se desila na tom protestu, ja stvarno, jer to je čovjek koga treba uraditi svašta, ne samo da ga neko šutira u dupe, i meni je vrlo drago da se to desilo, ali to je, kako bih rekao, jedno simbolično nasilje, tu nije bilo nikakvo nasilje, dakle, šutate u dupe da ti pokaže gde ti je mesto, jesi govnar i smrad, ne samo po ovoj temi, nego i po svim mogućim, još od kad si bio kandidat Demokratske stranke za predsjednika, pa nadalje, 97. Što je bio urednik, pa nadalje, dakle, to su zaista stvari koje treba, ali u trenutku kad sam video masu ispred koja je u jednom trenutku krenula viče, uhapsite, i sad ne znam koga, da li ovoga, ili ovog urednika, ili nekog,
Meni, ja tu imam traume. Ja prvo me odmah podsjetilo na 80. i Uhapsite Vlasija. To je bukvalno moja referenca. Znači, to ti je urezano iz detinjstva. To mi iz detinjstva urezano, znači ljudi koji viču Uhapsite Vlasija, pa onda deca viču to u školi kad se dođe i tako dalje. To je taj moralna panika ono huškaške mase koja ide i koja zapravo ne dovodi u pitanje te stvari o kojima mi govorimo, nego traži kaznu. Traži vešticu ili ne mora bude i objektivnu, kako bih rekao, vešticu zaista nekog silovatelja koji, da se razumemo, pravno formalno je odslužio svoju zakonsku kaznu, znači čovjek nema nikakvog osnova, nije bilo da on bude pravno odveden, bilo je medicinskog osnova da bude sklonjen, ali pravno formalno on je bio čovjek suđen, bio u zatvoru, izašao i onda su počeli ga proganjaju preko društvenih mreža. Naravno, to je ono što se i desilo. Obzirom da je to kompulzivno često kod takvih osoba, znači upravo taj pritisak javnosti i svega što se dešava pojačava, povećava mogućnost da se ponovi to. Jer to predstavlja neku vrstu olakšanja osobi koja kompulzivno, kao što se kompulzivno kocka, kompulzivno osjeća potrebu patološku da napadne sledeću žrtvu, ženu. Znači, to je ono što je problem. Guranje u još goru, da kažemo, postice situaciju, zapravo, posticaj, da. Nemam stvarno protiv šutiranja u dupe Vučićevića ništa i stvarno nemam nikakav problem sa tim, zato što ja onako... Jel treba jedan... i ja da se izjasnim, vidim da sad ide u krug. Ja kao jedan onako po ovim pitanjima o kojima sad razgovaramo, zapravo jedan vrlo tradicionalni liberal, na to imam samo da kažem nasilje od ozdo legalizuje nasilje od ozdo. Dakle, Vučićević je tu u poziciji jačeg. Naravno, ne mislim da mu treba ni skinuti glavu, niti bilo šta, ali... Mi smo ni na čanak sad. Šut u dupe je jedna prilično onako, vrlo čak... Edukativna. Monteskijevska stvar da mu se uradi u toj situaciji. Ono što mi jeste problem, jeste ovo nerazumevanje da je u ovom konkretnom kontekstu kako se se ovo desilo... Igor Milošević, naravno, pričam samo o toj situaciji nakon što je izašao iz zatvora, on je tu u poziciji slabijeg. Znači, šut u dupe Vučićeviću apsolutno je zaslužio i to mi je okej. Ali sad u ovoj poziciji, što ne znači da je on bio u poziciji slabijeg u svim drugim situacijama, ali ovo jeste, ovo je on bio to u poziciji... To je jedan segment, da. U kojem između ostalog i... o njegovim pravima mora da se vodi računa. Ja mogu negde da razumem da pa bolesnog čoveka, pravo bolesnog čoveka, da, mislim. Da, ono, da ljudi kažu, znaš šta, malo me zabole za Vučićevićeva prava sad trenutno u ovom trenutku kad je na čelu medijske imperije. I to je potpuno ljudski i to sve razumem i nema nikakav problem i ono, sve čestitke za šut u dupe. Katarza je važna. Pa, mislim, da ne... Tako da, ako je to bila katarza, jer većina političara ne poznaje dobro pojave poput silovanja u smislu šta znači, kao što smo rekli, šta to zapravo sve znači i šta znači mnoge druge pojave, ali vrlo dobro znaju da je katarza ljudima neophodna. I upravo to skidanje glava, nuđenje... kompletno, kako da kažem, konkretnih stvari, opipljivih, što materijalnih i što brže vreme je tu krucijalna stvar, je nešto što oni dobro poznaju i sa tim često manipulišu. Oni daju ljudima mogućnost da dožive neku vrstu katarze konkretizacijom. Tako da se često, to znamo, puštaju neki žrtveni jarci, pušta se neko da najebe i onda bar se oseti pod nogom ili pod rukom ili pod bilo čim nešto konkretno da deo te frustracije može da se materializuje. I to je psihologija mase. Dakle, tako je. Tako da oni to dobro znaju, a to je isto staro od kad je sveta i veka, mislim. A zato prosto moramo osvešćenije, znaš, sad da ostane... Jel, onda bismo, izvini što te prekidam, onda bismo došli dotle da pravda ne treba da se deli iz ostrašćenosti. Onda nema mesta katarzi. Onda ta katarza mora da čeka ili kao dobro, evo vam katarza, a sad da sednemo i da razmislimo. Da bude nekako integrisana u sistema, ne da bude samo jedna, onako da kažemo, obična iz grčke drame. Pravni sistem ne može da donese katarzu, to je na zajednici, makar je to moje razumevanje. Znači,
pravni sistem može da uredi stvari na nekom nivou, ali sledeći i mnogo važniji nivo odgovornosti, nivo razumevanja i rešavanja problema je zapravo na široj društvenoj zajednici, ne na pravnom sistemu. Ono što mi ovde imamo problem jeste da toliko investiramo u kažnjavanje, u pravno kažnjavanje, striktno to policijsko-pravosudno kažnjavanje, kao na nešto što rešava problem. Što isto ima istoriju zagovaranja takvog tog judifikacije svega u našem društvu. Isto to traje decenijama. Ali samo sam hteo da se još jednom vratim na taj šut u dupe, koji jeste bitan događaj u svemu ovome što pokušaj ubistva u dupe, što se kaže. I neobičan je. Samo sam hteo... I običan i neobičan. Još sam samo hteo da razim da to je apsolutno korak napred u smislu da je to šut u dupe u Vučićevićevu poziciju, a ne u njega lično. Sutra kad padne sa te pozicije i ukoliko krene neka hajka na njega, ja ću biti prvi na njegovoj strani da se ne razapinje čovek iz osvete, iz odmazde ili bilo šta. Ali danas, sad kad se to desilo, to je šut u dupe u njegovu poziciju moći i ono što on sa te pozicije moći radi. I u tom smislu, ja potpuno mada ako se promene karte u životu tog čoveka na neki način, promenit će se i moj odnos prema tome. Mm-hmm. Samo toliko toga sam te odgovorio. A šta ćemo sa onim argumentom koji nikako da izgubi jačinu, to je da mediji plasiraju ono što narod traži. O, narod traži, jel tako? Narod traži reality, narod traži intervjue sa problematičnim ljudima, obskurnim, opasnim, to je kao kad gledaš horor, pa kao malo se plašiš, pa tu puštaš neku svoju agresiju, energiju, kako god. Šta je sa tim? Narod traži. E sad, ovde su se malo zeznuli, jer kao ljudi su ipak reagovali. Da. Zato što mislim da je to zadiranje u tabu temu. A izgleda da obično ubistvo nije toliko tabu tema. Silovanje je vrlo kompleksno zato što zadire u temu koja, sad moram da kažem, je muškarcima bitnija od običnog ubistva, a to je da su se tu našli zabrinuti, anksiozni očevi, braća, pa onda oni argumenti, ali ti imaš sestru, sestru će, imaš čerku, majku, čerka. Ta čerka, majka, tvoja će možda hodati ulicom sama, tvoja čerka, znači zadire mnogo više direktno, kako da kažemo, se tiče i onih koji kroje odnose moći. Jedan i dosta je kompleksno. Jedan od komentara koje sam ja dobio je bilo nakon što je u ovom periodu između to informera i njegovog privođenja na kraju, je onda su i u novinama počele da izlaze informacije kako viđenje tamo da je ponovo nešto napoviđenje. Ovo to je bilo nekoliko dana, je to trajalo. I na prvu takvu informaciju, koja je kasnije demantovana, da se to zapravo, da se taj događaj nikad, nikad nije desio, je bio komentar, sad bi ja ubio i njega i sve vas koji kažete da je on pušten na slobodu kao slobodan čovek. Zar nemate majke, sestre i sve ostalo? Evo ovde sad to, i njega bi ubio i sve vas koji kao... imate nešto protiv odmazde, ne znam kako drugačije. Sve vas kurve koji imate nešto protiv odmazde. To jeste, da, koji imate li majke i sestre, imate li srce. Zaoštravaju se pozicije. Da. Zaoštravaju se činjenica da se veoma lako prelazi iz jednog kraja kontinuuma u drugi, nikad lakše. Ajde sad neko bi rekao, a takva je situacija u svetu? Jeste, kao produkt između ostalog ovoga što se dešava. Ali, gde je onda katarza? Sa sledeće pitanje, ok, pazit ćemo, ne smemo ovo da radimo, slušat ćemo, poštovat ćemo, pravila, zakon o medijima ne dozvoljava 80% stvari koje se dešava. Pa ja sam se bavila analizom medija iz rodne perspektive, ja se sećam, naravno, tu je gomila bila važnih tema i koliko se žene pojavljuju i ako se pojave, da li postoji slika ili muškarac govori o ginekološkim problemima žena i svojata određena pitanja, to je jedan korpus, da kažemo, stvari. Drugi korpus stvari je kada se mediji sete žena, u kojim situacijama i najprisutnije su u Crnoj kronici. Tako? Tako je. I to se, bojim se, nije uopšte promenilo i smatra se da to nije ništa čudno. Čak kada sa tim argumentom smo
izlazila na neke treninge medija gde kažemo, ok, žene su do 15% prisutne imenom, ličnim ili ne, pominjanjem, i onda vam urednik kaže, dobro, pa kao, šta je problem? Šta je pripitanje? Pa koliko ima posto žena? Pa otku znam, 51%. Mm. Pa zašto je to tako? Pa one neće. Kaže, evo, pitaj koleginicu. E, ona neće, kaže. One su krive. Tako da, kamo katarza onda? Znači, treba smisliti kako su lepo u Staroj Grčkoj i tako dalje, i u Rimu, smišljali mesa za katarzu, koja nisu bila baš uvek bezopasna. Znači, imamo s jedne strane pozorište u Staroj Grčkoj, drame koje su izazivale kod publike da reaguju, da se isprazne, posle toga imamo arene i borbe u arenama. A kad bi se ukinuli reality, pa šta? Utakmice i šta još? Šta ostaje? Mislim, ostaje nam revolucija, dakle, pa, kako bih rekao, dakle, ja izvinjavam se što budemo očigledni stvar da... To smo uvežbali, ja sam ti dao šlagbord. Ovo je bio šlagbord da kažemo da nam ostaje revolucija i mislim, i to ne samo ženska revolucija, nego uopšte revolucija. Da ćemo da plešemo, isto da trošimo energiju. I energiju, ali i da stvari postavimo na neke druge osnove. Dakle, da menjamo, da promenimo materijalne osnove, koji, jer kako bih rekao, tu uvek postoji ta opasnost liberalnog feminizma, mi znamo. Naravno. Mislim, kako bih rekao, Vučić i njegov projekat dovođenja... Vučić je liberalno-feministički. Vučić i njegov liberalno-feministički projekat dovođenja ženske vlade, dovođenje hrvatske lesbijke za premijerku i tako dalje, nam pokazuje koliko taj pink washing i female washing zapravo nema efekat. Odnosno da taj efekat koji nam od strane liberalnog feminizma se prikazuje kao rešenje da ako na pozicijama moći budemo imali žene, ako u Pentagonu budemo imali tranžu koji organizuje bombardovanja i tako dalje, onda će u društvena pozicija takvih grupa da se poboljša i mi znamo da to nema nikakve veze i ja bih tu dao taj jedan primjer koji vrlo često volim da koristim, a to je pitanje žena u nauci u nauci u Evropi. I onda vidimo da zemlje koje su u zapadnoj Evropi najdalje otišle sa feminizmom, na primjer Švedska koja imaju najmanje žena u nauci. Ne samo što imaju najmanje, nego imaju srednje u odnosu na taj prosek zapadne Evrope, ali je to minorno u odnosu na čitavu istočnu Evropu. Znači, Jugoslavija, bivša Albanija, Rumunija, Bugarska, svi mi imamo 50 i nešto posto žena ili između 40 i 50% žena u nauci. Dok tamo imaju 30% žena. Tako da mislim da tu vidimo na osnovu podataka koje su akcije potrebne da se preduzmu da bi se neke konkretne promene društvene desile u pozitivnom smislu. Šta se desilo? Pa desio se Staljin čitavoj istočnoj Evropi i zbog antifašističkog rata i promene društvenog sistema mi imamo sistem u kome su sada žene ravnopravne, barem u domenu nauke, ili nisu ravnopravne, ali imaju veći prostor nego što imaju. A jako je zanimljivo bilo, pošto je ta informacija jednostavno brzo se proširila i živimo u vreme društvenih mreža i tako dalje, i onda počelo je bude malo neprijatno, kako sad je to Albanija, ne znam, Rumunija, ovi oni, kako sad ti oni imaju, a mi u Švedskoj nemamo. I onda je Ekonomist, list vladajuće klase, jedan od najboljih, ako hoćemo da vidimo šta zapravo misli i želi da nam poruči vladajuće klase, imao je članak sa pitanjem, naslov je bio u pitanju, otkud toliko žena u istočnoj Evropi u nauci, a pod naslov je davao odgovor, a to je, komunisti su terali žene da se bave naukom. Tako je. To piše u podnaslovu teksta, najozbiljnije ljudi googlite, znači to je prosto i nevjerovatno da taj moment dotrećemo doći, znači jednostavno zli komunisti dođu i kažu, a ti si žena, sada nećeš da mi ti ovde nešto heklaš, nego ima da se baviš biohemijom, nemoj da te gledam. Ja hoću da heklaš. Nemam bre, kako ne heklanje, samo biohemijom. Može, ali kada obaviš eksperiment. Kada obaviš eksperiment, to. I kada zaslužiš, da. To je, ima jako puno činjenica koje su, mislim, da se ne vraćamo na istoriju feminizma, naravno, i pravo na abortus, koliko je rano se pojavilo, svaka nam čast, i pravo glasa, i prisustvo žena u prirodnim naukama i tako dalje, i imali smo i Milku Planinca, premijerku, čak i niko tada nije imao premijerku. Onda bi zli jezici bi odmah, kakva je ona bila žena, šta kakva je žena, pa evo šta se promenilo u tom smislu. Žena koja je morala, bar možemo uvek to da kažemo, morala da bude što bliže nekoj muškoj ideji o dominacije ili vođenja, kako god. Ali činjenica da je to bilo tada,
A onda ono što se dešavalo zadnjih 20 godina, osiromašivanje, profesija gde ima više žena, najbolji primer je upravo to novinarstvo. Znači, šta ćeš većeg poniženja? Žene čine 80% stafa zaposlenog u medijima. Dobar. Naravno, ne rukovodećeg. Okay. Tu i tamo poneka rukovodeća pozicija, ali novinarke su predominantne što se tiče broja. Samim tim plate su sve manje. I to nije jedina profesija, ali mislim da je jako važno obzirom da pominjemo. Znači, te žene sa kojima sam ja često razgovarala, učestvovala sam i u nekim projektima koji se ticale bezbednosti žena, prvo osjećaju se nebezbedno jer im prete, onda kad su osvojile mogućnost da se bave temama koje su vezane i za rat, i za raskrinkavanje čega god, zakuvanih stvari iza kulisa, mnogo su više ugrožene nego muškarci. Njima se lakše preti. Znači, one su trenutno i naterane da se bave pitanjima koje iz njihove perspektive ili iz neke normalne perspektive ne mogu da isprate. Zato što urednik kaže ne. Ja se stvarno pitam kako su se osjećale novinarke u Informeru oko cele te priče. To je recimo nešto u čemu nemam informacije. Zato što je to dvostruko maltretiranje. Znači, za jadne pare radiš, nemaš pravo da odlučuješ koje će teme da se pokriju, pošalju te da radiš teme koje onda kad uradiš, nataraju te da to bude urađeno na jedan stereotipni, diskriminativni način. Tako da to je ono što se desilo, a imali smo toliko dobre revolucionarne pojave u tom periodu, međutim sada je to, sada smo među gorima. Jeste. Već 20. godina. Mislim, mi smo među gorima već 20. godina, jer kako bih... Inače, naravno dakle da se vidi jedan džinovski civilizacijski pad od prethodnog sistema prema današnjem, i to se vidi na svakom nivou, od obrazovanja, ne znam ja, već svega, ženskih prava i tako dalje, ali tu bih opet ja nekako podsjetio da je naš ženski pokret i nastao u tom sistemu nalazeći probleme i tada. To hoću da kažem, da mi smo toliko sada pali, da sistem u kome je ženski pokret našao potrebu da se ovaploti i da krene da radi sa onom konferencijom drugca, ukazujući na probleme u tom sistemu koji je nominalno nimo ni jedan od ovih problema koji ima današnji sistem. U to vreme je ženska ravnopravnost bila proklamovana kao nešto što je opšte partijska linija. Dakle, to je nešto što je bila partijska linija. Nisi ti mogao javno da kažeš nešto što pričaju danas političari ili tog tipa, da izađeš, kažeš ja mislim žena treba kuva ili tako nešto. Taj nivo formalno nije mogao da se desi. Ti si imao naravno takve njuške i tako dalje, ali se postoje određeni civilizacijski nivo što ti možeš da kažeš javno, što ne možeš da budeš četnik javno, kažeš ja podržavam Dražu Mihajlovića. Možeš četnik u svoje četiri zide. Može budeš četnik u svoje četiri zide, ali ako ćeš da organizuješ neke četnike, imaš ono posljedice zbog toga što si sad ono radiš. Ali sad, u takvom sistemu su žene, naravno, naše potrebu, ukazujući još u to vreme da je, ne znam, to mi je bilo vrlo zanimljivo, ta priča oko proizvodnje kreveta i fokusiranja u socijalističkoj Jugoslaviji, sve više i više su se pravili sve veći i elaboriraniji kreveti, jer onda taj moment žene koja je domaćica i koja je krevet njena, njen prostor je zapravo nešto na šta se fokusira, i vrlo je zanimljivo bilo, i kako bih rekao, sa pravom je ta kritika postojala. Naravno, zato što je na suptilni način sve to i dalje tinjalo. A mi živimo danas u društvo koje taj period... Suptilnosti nema. Ne da nema suptilnosti, nego nama taj period kao da je sada neko mi živimo u periodu pada iz raja trenutno, je li, kad gledamo u odnosu na to šta je bilo tada. Tako je. Ja često sad sam skoro pričala sa nekim mladim ljudima i upravo smo se bavili identitetima, razlikama u tome šta je bilo okej, šta se promovisalo, propagiralo u medijima i kako sad su to naravno društvene mreže, toga više nema, časopisi ne postoje, možda i postoje, to niko živ ne čita, ali ove devojčice sada moraju da budu lepe, zgodne, obrazovane, pametne, da završe fakultete, a svejedno da se udaju na vreme, rode decu i tako dalje. Udaju se sve ranije, a pritom moraju da imaju one, kako se zove, kockice, pločice. Izvinjavam se. Zar to nisu brutalni zahtevi? Pa to je ni manje ni više nego sve. Da. A pritom
jako paze i gledaju na to kako će izgledati i delovati fizički, kako će biti obučene, jer konstantno su po nekom, kako da kažem, prismotrom kamera i sve može da se vidi, sve se lako proveri, velike su kritike ako nisu na nivou zadatka. Mislim da im nikad nije bilo teže. Tako da feminizmu danas i devojkama koje možda tek ulaze u ovu priču, ne da je teško, nego je jezivo. Zato što kritika će biti sa svih strana brutalna. Znači, šejmovanje, ghostovanje, sve to što je već ušlo u rečnik će da bude toliko brutalno da, a one neće moći da se snađu ni da se, kako da kažem, preformulišu na neki drugi način, jer možda neće imati kapaciteta niti volje. Zato što, ja ne znam, ja ne bi bila na mestu ni jedne od njih. U to sistemu kapitalizam plus patrijarhat koji se međusobno nadopunjuju i osnažuju i potpomažu, prosto to je jedna, to što si sada opisala u kojoj situaciji se nalaze mlade žene, je jedna od dimenzija zastrašujućih uslova tržišta rada i svakog drugog tržišta, pošto svaki segment društva nam je postao tržište. Naravno. I ti potpuno nerazumni uslovi koji se ispostavljaju pred ljude da bi, bukvalno mogli da nekad i samo da prežive, a kamoli još da imaju neku smislenu karijeru ili nešto što ih koliko toliko ispunjava i što se negde gađa sa nekakvim njihovim ciljevima, da čisto da samo mislim da treba o tome da pričamo kao da nam je patrijarhat zajednički neprijatelj koji uspostavlja potpuno nerazumne ludačke zahteve kako pred damu, tako i pred viteza. Potpuno ono sumanute, dehumanizujuće zahteve da bismo proživeli i proveli ovo svoje vreme na ono koliko toliko neki način koji nas ispunjava. Što znači da su sve manje šanse udruživanja i da se vratimo na temu, recimo, šta sa silovateljima, kako ih prevaspitati, kako im kako promeniti vizuru njihovog pogleda na stvari, kako im pomoći da, ako ništa drugo, ne budu opasni po sebi i po društvu, jer to je jedna, pa najvažnija stvar, kako da kažem. Znači, nema mogućnosti saradnje, jer se ta šizma ponovo pojačava i kao sve crno-belo. Znači, ubi ga, odrubi mu glavu, do toga mora da ima, ja ne znam, ali verovatno ima i oni koji su u fazonu, wow, kako se on dobro zajebao. Mislim da je prosto u ovom trenutku u kome se nalazimo, neće se ništa menjati preko noći, ali jeste bitno da svi organizacioni oblici koji su učestvovali u reakciji na ovu situaciju i prosto kad god ljudi reaguju na tragične događaje koji su manifestacija nekih ozbiljnijih problema, da na ovakve odgovore, odnosno artikulacije kako je sada dao recimo Vučić, da prosto mora glasno da se kaže, znaš šta, ti prvo te tvoje kazne okači mačku u rep u smislu odgovora na moje pitanje, jer to nije odgovor na moje pitanje, to ti tamo nešto zataškavaš neki drugi problem, kako bi mi to rekao. A drugo, ne samo da nije odgovor na moj zahtev, nego praviš gore. Praviš gore jer se povećava opšti nivo represije u društvu. I to je ono što, isto mislim da pričali smo pre emisije, isto mislim da je negde važno da kažemo. Isto kao što silovanje nije samo ženski problem, to je opšti društveni problem. Znači, nasilje nad ženama je opšti društveni problem, nije to nikakav ženski problem. Isto tako, ovo zastrašujuće narušavanje građanskih prava i sloboda koji ide sa tim podizanjem kazni i sa tom korišćenjem svake situacije da se osnaži represija, to takođe nije muški problem. To je takođe problem koji treba sve da nas interesuje. Postoji ta jedna, meni zaista onako dosta primitivna debata, ali prosto često je gledamo, moramo da kažemo, da se na, ajde da kažemo ovako, mislim, pričam ne kako ja to razumem, nego kako to izgleda u javnosti kad gledam te razgovore, na ženski zahtev za sigurnošću daje muški odgovor sa građanskim pravima i slobodama.
Pa da. To je potpuno bez veze, mm-hmm. ali ono kao jako puno razgovora se vodi u tom pravcu, pa samo zato sam hteo ali da kažem. Ali tu je taj, izvinim što te prekidam, baš taj pojam sigurnosti, tu je onda pitanje, ti nastupaš ovdje i kažeš ne može Vučić da nam da odgovor na naše pitanje da mu bude povećanje represije. Ja se potpuno slažem, sem ako nemamo situaciju u kojoj neko artikuliše rešavanje ovog problema sa zahtjevom da se povećava represija. Da. I to je ono što je meni bio problem sa konkretno ovim protestima, konkretno i sa ljudima koji organizuju, koji su organizatori, ne mislim sad na učesnice i tako dalje, nego na organizatorke protesta. Znači, prvo mi moramo budemo svesni činjenice da mi živimo u Selendri. Dakle, Srbija, Beograd, sve to selo na periferiji kapitalizma, centar je, znamo gde, u zapadnoj Evropi, u Americi i tako dalje, u Kini, Japanu, ali mi smo na periferiji. I onda, naravno, kad si na periferiji u selu, sve dolazi sa 4, 5, 6 godina zakašnjenja, u najboljem slučaju, a u gorim slučaju ima sa 20 godina zakašnjenja. Diskurs, ili ako radimo analizu diskursa ljudi koji su organizovali, žena koji su organizovali ove proteste i njihovih javnih nastupa, ti pojmovi su upravo ovi pojmovi koji su za mene, ne da nisu, kako bih rekao, ne da ne mogu se povežu sad feminizam versus nešto drugo, nego su direktno policijski pojmovi. Mm. To su znači pojmovi koji nama dolaze od Hillary Clinton i njene kampanje, ali iz 2016. jer ovdje sve kasni. Pa nije sad ove posljednji izbori 2020. nego su 2016. I znači, kad se prate intervjui na podcastima nekim, znači to je bezbednost, to je ključni pojam. Da, znači, kao da sam na skupu NATO-a ili CIA ili na skupu bezbednostno-informativne agencije. Znači, pojmovi bezbednosti, to je potpuno reakcionarni pojam. To je pojam potpuno kapitalistički, autoritarni, državni, jer on implicira... još postoji, izvini, integrisana bezbednost. Koje je feminističko pitanje? Ne znam, znate za to? Ja nisam, prosvetli nas. Pa to je briga o sebi. Isto zapadni pojam. Ali to bi značilo postaviti granice u odnosu na represiju i diskriminaciju koje društvo vrši nadamno. A pošto je moja odgovornost, integrišem bezbednost, znači pobrinem se da me ne maltretiraju na poslu, da me ne maltretiraju kod kuće i tako dalje. Znači ja se borim da obezbedim sebi stanje bezbednosti da ne bi odlepila, jer kao takva nisam sistemu kapitalističkom ni za što. Ne mogu da radim i ne mogu da rađam decu. Ali upravo to. To je potpuno, znači, taj individualistička perspektiva koja kao rešenje nalazi državnu represiju da mi omogući moju individualnost. Yes. I to je suština tog imbecilnog liberalnog feminizma. Meni je to potpuno reakcionarno, to je Hillary Clinton, to je neprijateljska ideologija. To je ideologija suprotstavljena idejama levice, antikapitalizma, solidarnosti, absolutno, zajednice i tako dalje. To su potpuno direktno opozicione. Meni je zastrašujuće što su neki od tih njuški zapravo bili aktivni na levici. Dakle, oni su, neki od njih su došli sa levice i pretvorili se u Hillary Clinton robote koji hoće da nam uvećaju kazne ovde za sve. Da hoće da ojačaju državnu represiju. Uh-huh. Ne sad za konkretno pitanje, nego en general se državna represija vidi jačanje represije kao metodologija. Tako da to je meni onako nešto što je vrlo bitno da, pogotovo za ljude koji uđu u celu priču, mislim, kako bih rekao, ne znam sad životne priče oboje vas, ali ja sam krenuo kao neki levi liberal i meni je naravno kao nekome koje vidim da neko napada žene, nacionalno nekoga diskriminiše ili bilo šta, ja ću po automatizmu stanem na stranu onoga koji je protiv toga. Znači, ako ti kažeš ja mrzim žene, mislim da treba, ne znam, da budu domaćice, Hrvati da mi puše kurac, i sad neko dođe i kaže, nema, to je potpuno besmisleno, ljudi treba budu ravnopravni, muškarci i žene, i da međusobno ljudi bez obzira na naciju budu prijateljski, svako normalan će kaže, pa čekaj, ovo je moja strana, da. A onda iza toga kaže taj čovjek, a to će da nam obezbedi NATO i... Onda više nisu naši. Ali to je razvojni put. Ti si sad lepo opisao i svoj razvojni put. I to je dobro, zato što ti si sad ovde gde si, na jednom lepom mestu, ali tu si. U studiju, znači, našem. U studiju, ali to je razvojni put koji nema kraja. Mislim, a gde smo mi u tom razvoju? Mi smo regredirali. Izgleda da je to poenta. Mi sad pričamo, moglo je, okej, patrijarhat nikad nije izašao iz upotrebe, modus vivendi je bio i za vreme socijalizma, samo je bio pod kontrolom i žene su imale više mogućnosti i da se ispolje i da realno osete konkretno mere svoje ravnopravnosti. Sad je to mnogo teže. Međutim, regresija nastala između ostalog i kad su se mediji okrenuli jednom tako flagrantnom lupetanju
i diskriminaciji koja je postala normalan medijski jezik. Kao da se, i da je porasao negde, ono, kako da kažem, apetit za destrukcijom, i onda više se ne osjeća nešto što nije žestoko, klikni ovde da vidiš, da pročitaš šta je bilo, jao da vam kažem, klikni ovde i tako dalje. Sve to što već znamo. Ali problem je što je otišlo unazad. I što sad, ako pričamo o tome šta da radimo, mi moramo mnogo više da radimo, zato što su se stvari vratile unazad i pre onog momenta koji smo mi prepoznali kao dobar. Šta onda raditi? Mislim, ne moramo mi sad to večera završiti. Samo da prosto da obratimo pažnje. Evo ja, oni matori drugi, još jednom to drugaricama i drugovima koji su učestvovali u ovim okupljanjima. Samo hajka je patriarhalni organizacioni oblik, ne naš. Znači, potrebno je na drugi način regulisati stvarnost sa ovakvom vrstom intruzije u prava bilo čije. Okay. Ali isto tako, činjenica je da koliko god kritikovali politiku kao list, naravno, dobar, mislim, ne znam jeste skoro imali politiku u rukama. Ja sam pre par meseci. I dalje možeš da pročitaš, recimo ako se bave nekom pojavom, objašnjenje, kao što smo mi na početku ispričali šta se desilo. Znači, neka vrsta, edukativnog pristupa koga nema. Znači, ljudi nemaju pojma. I ja ih potpuno razumem, što ne pada na pamet sada da se samo edukuju po svim mogućim pitanjima. Ali bez bazičnog nekog razumevanja pojava koje nije samo kroz edukaciju, nema šanse da razumeju, recimo, i nas kada pričamo zašto ovo nije u redu, kako reagujemo. Znači, šta ćemo sa tim momentom, kao ne, nije u redu. I u krajnjem, da se vratimo za moment, nasilovanje i dalje ga ima 30 puta više u vezama i u brakovima. Ovo su pojave koje su apsolutno važne i treba ih kontrolisati, imati u vidu, ali njih je mnogo manje. Znači, nama je desetostruko veći problem psihološko nasilje per se, takozvano porodično, što me ubija u pojam, kako bre porodično. To je nasilje muškaraca nad ženama u zajednici, bračnoj, vanbračnoj, nebračnoj. Da. Znači, to je činjenica da se ništa tu ne dešava. Zašto? Zato što postoji i mizoginija, i naučen doživlje rodnih uloga kao takvih, gde stalno moraš da dokazuješ svoju premoć seksualno, ekonomsku, intelektualnu ili bilo kakvu drugu, ili teritorijalnu. I to je nešto što ne samo da ne prolazi, nego čini mi se da postaje još ozbiljnije. Zato što je perfidno. Zato što sad uključuje i te društvene mreže. Da. I onda to ne može baš iskreno da se isprati tako jasno kao što je moglo ranije. Tako da je to problem koji se može videti kroz ove reakcije, kao da, nećemo izaći da protestujemo zato što psihološko nasilje i dalje buja, zato što nismo imali neki zgodan slučaj da se na njega nakačimo. A takvi slučaj imamo svaki dan. Međutim, to se ne prepoznaje kao problem. Zašto? Pa upališ TV, pa isto se tako ponašaju u intervjuisanju ljudi, političari imaju takav rečnik, čitaš stvari gde se isto tako obraćaju jedni drugima, odeš na faks, vređaju te, sem ako je privatni, tamo te poštuju. Tamo je bilo. Da, ali vređaju te i zlostavljaju svuda. I kako onda napraviš razliku? Znači, neku osnovnu distinkciju između toga, kad treba da reaguješ, kad ne? Kad je to deo, kulture, atmosfere, pa teško nam je, pa bila je korona, pa sad je rat, pa ekonomska kriza, pa svi su poludeli, pa mentalno stanje nacije. Okej, ali šta sa tim treba reagovati? Da pravimo svoje, što više, svoje medije, svoje organizacione oblike, svoje koji će suštinski biti drugačiji od represivnih organizacijalnih oblika. I takođe ovo što, znaš, dobro je ovo što si rekla za politiku, ne pratim odavno, ali verujem da je još ostalo nešto od nasleđa jednog lista koji je nekada... Pa ne, taj moment me, upravo samo o tome govorim. Samo o tome. I naša, sve što je civilizovano u Srbiji danas je zapravo
Socijalistička Republika Srbija koja se drži na farbi. Drži se na još nekim ostacima da. Nečega. Kad zadnja farba popusti, ono nastupa, znači ono neko potpuno divljaštvo, jer nikakav, ništa drugo nije izgrađeno. U smislu javnih institucija. Zato da nastavimo sa organizovanjem i sa javnim zalaganjem da popunimo to mesto dok nije dockan. Ja bih tu jedno pitanje postavio možda sad za vas dvoje. Mislim, mi vidim pričamo skoro sat i nešto, pa nećemo još dugo, ali možda otvaram jednu posebnu temu, ali nadovezujući se na ovo što Ivan rekao, potrebno da stvaramo neke naše, to je na neki način i ovo što smo svi pričali, dakle neke naše strukture, mogućnosti. Ja bih da mi pogledamo to iskustvo levičarskih organizacija na zapadu i pitanja silovanja. Nekoliko velikih levičarskih organizacija na zapadu su bukvalno pukle i izgubile se baš zbog pitanja silovanja. Znači, najpoznatija je u Britaniji Socialist Workers Party, koja je u jednom trenutku imala 3-4 hiljade ljudi, što je naravno bedno, ali znajući kolike su levičarske organizacije, 3-4 hiljade ljudi znači da su to neki vrlo ozbiljni... To je neki vrh vrlo ozbiljni ljudi. Masovno. Dakle, masovna organizacija. E, oni su pukli oko interne procedure toga što je neki ono nadređeni, da li silovo, da li izostavljao, sad ne mogu setiti detalja, ali nekog niže, a partija to nije htela ili nije rešavala kako treba. I sad, to je bilo jedno, to se desilo na početku i svi se sećamo tog slučaja, ali je to krenulo, a onda posle toga se to desilo u 20-50 levičarskih organizacija koje ja znam na zapadu, koje su pukle oko tog pitanja. E sad, tu potpuno apstrahujući sad pitanje je anarhistička organizacija, pa neće da ide u policiju, nego bilo koja levičarska organizacija koja ima te ideje solidarnosti i međusobno rešavanje, nije ideja prvo idemo u policiju, tako, nego idemo da mi vidimo međusobno šta ćemo da radimo. Tako je, da imamo svoje načine. Da imamo na svoje načine. E, ali šta je sad tu problem? To je problem što postoji, dakle, jedan od elemenata liberalnog feminizma ili već liberalizma je ta ideja verovanje žrtvi po automatizmu. I mi imamo situacije sa Assangeom i sa određenim brojem ljudi gde direktno vidimo kako policija koristi upravo te metode. I imamo na Wikileaksu dokumenta policijska gde se govori da treba koristiti te metode. Jer je to način rade. Dakle, ti ako imaš sada nekog pandura koji hoće baš da nas jebe, on će doći negde i reći, evo ovaj nam je silovao. Meni moraš da veruješ jer ja sam žrtva. I sad mi tu imamo, znači, vrlo praktičan problem šta rešiti u toj situaciji. E sad, nijedna levičarska organizacija koju ja znam na svijetu, čak ni sem ako ne govorimo onima koji imaju državnu vlast, ne znam, u Kini, komunistička partija Kine ili tako nešto. Znači, ove levičarske organizacije koje su u opoziciji ili pozicijama da se bore za vlast, one nemaju tehnološko-naučnu infrastrukturu i metodologiju da ustanove da li neko silovan. Znači, mi nemamo mogućnost uzimanja brisa, uzimanja ono... Zato što je to kršenje prava... Zato što je kršenje, nego zato što nismo institucije, nismo policija, bolnica ili neko tako ko bi mogo da sada uradi... ajmo da mi sad ustanemo, ti kažeš, ovaj mesilo, ovaj kaže nije, kad je bilo juče, ajmo da vidimo tragove, ko će sada to ustanovi. Dakle, mi to kao levičarska organizacija ne možemo da uradimo, niti bi... To radi, mislim, sad ti treba da nekoga vršiš preglede. Pa kao ni bilo što drugo, ako ćemo. Mislim, ovo je samo jedan primjer. Ali ovdje je posebna, ovdje je, kako bih rekao, poseban nivo. Jel ti, znači, ako kreneš pretpostavkom verujemo žrtvi, ti se otvaraš prostoru da neko zlonameran bad fate actor dođe i kaže ovo se desilo iz zlog nekog namere i jednostavno moramo da idemo na nivou argumentacija i nekih dokaza nečega što za neku poziciju. Ali mi kao levičarske organizacije nemamo mehanizme, meni se barem čini, za te vrste nasilja da imamo neko rešenje. E sad, generalno pitanje je problema nasilja na levici, među aktivistima na levici i tako dalje. Moje iskustvo je da je to u ogromnom broju slučaja bila situacija gde je mešano sa jedne strane patrijarhat i seksizam, a sa druge strane psihički problemi. Različitih ljudi koji, kako bih rekao, se onda poistovećuju sa seksizmom. Dakle, neko ko je ludak i udara ljude okolo, pa onda udari ženu, se kaže, evo ovo je sad seksizam. Šta mi kao levičari možemo da uradimo u toj situaciji? Znači, mi možemo da idemo sa pretpostavkom verujemo žrtvi, koja nas otvara tom prostoru, i možemo kažemo, moraš da ideš u policiju.
Jer kako ćeš, mislim, ja, meni je to poseban problem, meni kao anarhisti, jer drugi nemaju ideološki problem sa odlaskom u policiju, nego imaju filozofski problem smatrajući da represija nije rešenje, ali ja imam, kako bih rekao, ideološki... Imam estetski, etički, ili ja, da nastavimo? Ja imam sve probleme sa idejom odlaska u policiju da. I pitam se šta bi mi radili, dakle, zamislimo neku levičarsku, da imamo sad neki levičarski front, mi imamo neku organizaciju levičarsku koja se bori za razne stvari. Jasno i imamo optužbu za silovanje. Šta ćemo mi da radimo tu? Kako mislim ćemo? Da onda dok ne postoji mogućnost legitimna da se stvari preuzmu i od početka do kraja odrade kako treba, da mora da se radi paralelno. Jel, mislim da policija mora da se uključi, jer realno ne može da se reaguje ni na jedan način sada u ovom sistemu u kome živimo, pa i u nekim drugim sistemima, ali što ne znači da ne treba drugačije obratiti pažnju na ono šta se desilo, baviti se grupnom dinamikom, razgovarati pa imati ideju, hipotezu koju ćeš kroz neke razgovore ustanoviti da li se neko osjećao na drugi način ugroženo, pa je to bio način da skrene pažnju na sebe, da li je bila iluzija, da li je bio nervni slom i tako dalje. Znači, mislim da mora sve da se uzme u obzir. Toga ima, naravno, i toga će i biti, ali šteta što, mislim, već smo zagazili duboko u to vreme, ali definitivno levičarske organizacije, po mom mišljenju, nisu dostigle do sada neki stepen stvarno integracije feminističkih pitanja prirodno, organski, u svoje osnove. Da je to i dalje ostalo da štrči, što je na svima, znači ne, niti bih tražila krivca, znači jako je važno da se ne odvaja, da ne bude feministička ono, grupa, da ne bude feministički kružok, da ne bude feministički momenat, kutak, cicin kutak. Odatle smo i počeli danas kao otkud ja kao. Da, ne zato što sad treba ja kao žena da pričam, nego zato što mi je i tema važna i imam šta da kažem. Tako da mislim da je to sad pitanje, ako bi bila integrisana feministička politika i vrednosni sistemi u okviru svega onoga što zastupamo, sigurna sam da ne bismo, imali bismo problema i dalje, ali bili bi drugačiji. Ne bismo govorili o ovakvoj vrsti raslojavanja po ovim pitanjima, nego to štrči, pluta, nema, nije integrisano, u mom mišljenju. To je sigurno... to je istina, mislim, to nema šta. Prethodno samo ovo Ratiborovo pitanje upućeno bilo o bojima. Ja ću se u potpunosti složiti sa ovim što je Lidija rekla. E sad, ima tu proceduralnih detalja o kojima bi stvarno mogao još sat vremena. Dobro, ne, ne. Ali u načelu se slažem sa ovim, sa ovim konceptom koji je Lidija predložila, da ako se ispostavi da se desilo silovanje, to znači da je vrag odneo šalu i da se ide u policiju. A kako se uspostavi da se desilo silovanje? Znači, ova unutrašnji organizacioni rad na ono razumevanju situacije preko razumevanja generalno u organizaciji na koji način se stvari odvijaju, šta je moglo da se desi, možeš da napraviš jednu dosta fair pretpostavku iz unutrašnjih razgovora da li se ide u policiju ili se ne ide u policiju. Tako da, tu negde na to slažem se... Mislim, posjetit ću na Assange, ja se izvinjavam. Posjetit ću na Assange zato što je jako dobar primer. Znači, to je čovjek koga je više žena optužilo da ih je silovao i na ovaj ili onaj način i onda se ispostavio da sa svaka od njih nije tačno. Znači, to je sad znači, situacija, naravno, ne prati sve nas CIA, milijardi hoće da nas jede, ali hoću reći... Samo tebe. Samo mene, ali konkretno šta ćemo da radimo u situaciji, znaš, zato što mislim da preskačemo, da si išao korak dalje. Ti si rekao, kad si ispostavi da je silovanje... Onda moram da objašnjam. Kako ćemo da vidimo da je... Onda moram da objašnjam. U ovom smislu u kome je Lidija govorila, znaš kako, verujte žrtvama, to je mnogo kompleksnija poruka nego što je veruj nekome ko je sad došao i za sebe kaže da je žrtva. To nije to i to je dosta banalno razumevanje situacije verujte žrtvama. Verovanje žrtvama je nešto što treba da se razvija i to jeste to jesu iskustva koja treba najozbiljnije uzimati. Ali mi ovde pričamo o situaciji kada treba da utvrdimo šta se desilo i gde jednako fair pristup treba da posvetimo nekome ko kaže meni se iz drugih mnogo krupnih razloga ovde smešta.
Mislim, kako da ti kažem, to su dva žrtvama, posebna procesa koje mogu da jeste, se... Veroj žrtvama nije dobar dan, ja kažem da sam žrtva. To nije veroj žrtvama, to je jedno vrlo banalno razumevanje koje banalizuje čitav... A to je tvoje sofisticirano razumevanje toga. Ja mislim da mi sad ovdje imamo sljedeći problem. Što, ne, pitao si na kojim načelima treba unutar organizacije pristupati, o tome smo pričali. Ne, naravno, ne. Nešto se događa u... To mi je potpuno jasno, ali šta hoću kažem, ja se bojim da mi živimo u vreme kada je prošlo vreme sofisticiranosti, prošlo vreme ironije, cinizma. Da, znači, to niko ne razume. To niko više ne razume. Niko ne razume ironiju, cinizam. Da. Ja sam na lično svom iskustvu više puta to shvatio, da kad kažem nešto toliko ridiculous kao neki moj stav i onda čujem od nekih ljudi da ja to smatram. Jer znači ne postoji nivo ironije, cinizma, znači ne postoji taj neki moment gdje mi možemo da znamo. Banalnost je, a opšte mjesto. Znači, to što mi razumemo da je koncept verujte žrtvi zapravo posljedica činjenice da ljudi kažu kurva laže, a zapravo je patrijarha taj koji stvara sliku da žena i ne može ni da bude silova, kamoli nešto tako, sigurno laže. To je nivo nekoga koji ima neki background pa to tako razume. Ja se bojim da opšte mjesto kako to mediji i sistem u kome živimo predstavlja je mnogo banalniji od toga. Znači, prosječan čovjek nema sofisticirano razumevanje verujte žrtvi, nego kad čuje na televiziji da mora se veruje žrtvi, on to misli u tom vrlo, vrlo banalnom smislu. No, okay. Znači, on misli, aha, evo ja sam rekao, ova žena rekla je žrtva, i ako je ja sad dovedem u pitanje, da tu sam ja onda već problematičan, jer ne verujem žrtvi. I što je najgore, mi imamo primjere gde se... brutalnom reakcijom reaguje na ljude koji dovedu u pitanje. Kažu, a dobro, šta je sad to? Kako to izgleda? I onda, aha, evo ga, čovjek koji ne veruje, silova, seksista. Okay, ali moram da dodam, ima predistorija toga. Zato što, i ta predistorija je bitna, zato što se ženama nije verovalo, pa se nije verovalo hiljadama godina, stoti, znači nisu imali legitimitet, ni kao osobe, na bilo kom nivou, ni pravno, ni ekonomski, ni lično, znači nisu imali težinu u političkom smislu, i onda naravno da je to pojačana reakcija, kao što su pozitivne mere diskriminacije, i da to naravno nije sasvim dobar model, u hiljadu primjera ćemo vidjeti da to ne funkcioniše kako treba. Ali dužni smo da to izguramo zato što je važno, jer tek u 20. veku se to menja. Gde dotle je bilo, naravno da ženi ne možeš da veruješ. Pa to je bilo istorijski gledano. Žena je lažljiva. Do skoro. Žena je lažljiva i ne samo to, nego nema legitimitet da kaže nešto što ima težinu. I to je zaista relativno skoro se promenilo. Što znači da moramo da razvijamo druge načine posmatranja ovog problema. Znači, ajde, naravno, kad neko kaže da je silovan, prvo što ćemo uraditi dok se ne dokaže suprotno, da verujemo. Ali onda ćemo razmišljati o svim mogućim načinima da ustanovimo šta se desilo. Jeste. Da pričamo o grupnoj dinamici, da vidimo da li postoji problem sa još nečim. Znači, da idemo i okolo i sa drugih strana i na drugi način, gore, dole, kako god, da ustanovimo šta sve ima težinu u tom slučaju. Za Saža je toliko jasno šta ima težinu i on je uspeo, bar što se toga tiče, da se oslobodi optužbe. On je uspeo, ali je morao svaki put da prolazi kroz to. Ali to je nešto prvo što je ušlo u medije, dakle ti gomile ljudi veruje da je on silovan. Naravno, to je posebna priča šta je ušlo u medije, ko će da čita demanti posle? Niko. Čak i ako pročita demanti, što je jako snažno i mediji znaju kako da manipulišu, ova poruka, ova vest je već našla neko svoje mesto. Znači, postoji sumnja. Ok, i onda će mnogi da kažu, pa dobro, i možda nije ovu, ali čekaj. Da ima dima, ima i vatre. Da ima dima i vatre, kao pa možda ko zna šta je on radio. Ali kazi, nije jedna, nego je više žena. Pa onda kao kažeš, nije jedna bi mogla i lagala, ali otkud bi sad četiri njih lagali. Ali pazi, ti si rekla, on je toga uspio da se obavio, potpuno si u pravu. Ali znaš kada? Kada je odradio svoj posao to što su ga optužili. Oni kad su ga optužili, to je omogućilo da ga država juri i da on ne može da izađe iz ambasade. Kada je već bilo gotovo, onda su rekli, ovo nije tačno. Kad je odradio svoj posao, to toliko kompromituje, feminizam, borbu za protiv silovanja, to je na svaki način onako najgore što možeš da uradiš za taj pokret i za tu ideju je da ga na taj način zloupotrebiš. Što je strašno, jer feminizam nema nikakve veze sa lažnim optužbama za silovanje. Upravo tako. To je suština. Da se vratim, pošto pitanje je bilo oko rešavanja tih pitanja unutar organizacije, što se malo razlikuje sad
od ovoga što smo nastavili oko, oko Assange. Zato mislim da je toliko bitno ono što si u prvom odgovoru rekla, da je zapravo važno da razumemo grupnu dinamiku organizacije. Mm-hmm. Znači, da razumemo tu situaciju u celom kontekstu, jer znaš, ja isto ono kad sam rekao veruj žrtvi sa jedne strane i veruj, odnosno veruj onom ko kaže da je žrtva sa jedne strane i veruj onome ko tvrdi meni se iz nekog drugog krupnijeg razloga ovo smešta. Znaš šta, takođe oba može biti tačno. To je tačno. To isto, to, kao to, što to može biti absolutno, i laž. Absolutno, da. Ne, ne, da, i, tako da, znaš, u kojoj situaciji to isto tako može da znači, i ono, verovatno smo se svi suočavali sa tim situacijama u smislu, meni se smešta da se ja optužim i osudim za ono što inače svi rade. I tako dalje, i tako dalje. I sad možemo u beskraj da idemo sa ovim šta bi bilo kad bi bilo situacijama. Naravno. To polazi iz toga što ćemo... kao u organizovanju prosto razumevati i obraćati pažnju na te stvari da ne bismo ono kao se suočili sa nekom ono situacijom koje ne možemo čak najbolje ni da skontamo. Jer i važno da radimo je, na rodnim ulogama, da se ne perpetuiraju i da ne bude malte neobičajna situacija da se žene osjećaju negde zapostavljeno, da nemaju dovoljno kapaciteta, samo pouzdanja da izađu s nekom pričom ili da zauzmu određeni prostor i da to što se dešava u levičarskim organizacijama se dešava i u drugim. Mm-hmm. Znači, tu mm-hmm. raditi na odnosu moći, što jest, se absolut. Najmanje radi, mm-hmm. ja bih mm-hmm. rekla. Jer onda ne... Ovo, 100% se slažem i Rata je rekao. Na kraju, najveću štetu od cele kako je hashtag MeToo kampanja krenula sa tim, sa ovim banalnim verujmo žrtvi pristupom i na kraju polomila zube na tome što kad je Tara Reid optužila Joe Bidena sad više ne verujemo ženi. Da, od toga je najveću štetu zapravo imaju, od toga niko štetu nema osim žena, od toga, znači od toga što je čitava stvar pala na tome. E, kao sad, izvinjavam se, sad odjednom više ne vero. Sad odjednom znamo, sad upravo kao žene iz samog kao pokreta, kažu, sad odjednom, kad se radi o njihovom, Bidenu, sad odjednom znaju za gomilu nijansi koje mogu da se pojave, koje su ranije, nisu dolazile u obzir da se od njima razgovara se to. To je ono što zapravo na kraju će se upravo i ono što mislim da, slažem se naravno sa jedne strane, šta sve u koliko feminističkog pristupa nedostaje u levim oblicima organizovanja. Kod nas, sad pričamo samo o Srbiji, ne, da ne idemo. Moguće, prosto ne znam. U pa, Kini, sigurno. Prosto ne znam pa se ograničavam. Nemoj moliti, to ne vrlo. Ali, u Kini broj žena na ovom posljednjem kongresu komunističke partije je kriminalan. Kriminalan. A nije samo to. Kriminalno. Evo pogledaj broj delegata ženskih na kongresu komunističke partije Kine. Kriminalno. Znači svaka 20. je žena. Mislim, nije da ja volim sad neke delegate komunističke partije, boli me kurac, kako bih rekao, ali na tom vizualnom nivou stvarno sam bio jako razočaran. Ali na vizualnom nivou si bio razočaran. Da, na vizualnom nivou sam lepih žena. A molim te, daj ono kao. A kogu samo da... Hoće reći, vidio sam da nema, zaista je jako mali broj žena bio na kongresu, moram da primetim. I to je vizualno bilo skandalozno. Skandalozno, nema lepih žena, ništa, samo gledamo one ružne markace. Prvo rećemo to, nego sam se htio da samo vam skrenuti pažnju da smo već sati po vremenu ovome i da bi moramo čisto da repapujemo. Samo da dovršim misao da isto mislim da nedostaje jako puno klasnog pristupa u ženskom organizovanju. A, da. I da ima jako puno da se prosto pušta da ženska buržuazija vodi feminističku priču. Jest. U ime žene iz radničke klase koje neko drugi artikuliše njihovu poziciju. Znači kao i u svim drugim... Ne, naravno, da jeste, nego da. Samo ono, čisto da... Ne, naravno, i to je to... odraz ovog društva. Isto kao da
Da li radnice niti imaju vremena time da se bave, niti im je jasan jezik kojim se obraćaju one koje, znači to je klasno pitanje, kao i u svim drugim aspektima. Jer kako, ali stvarno, to je užasno široka tema. Jeste, ali to je, znaš, to završi, znaš, to je najdrastičniji oblik toga je američka Rainbow Imperija u ime odbrane žena bombarduje žene po Kandaharu u Afganistanu. Da, je onako, znaš, to je najdrastičnije. A evo, mi vas branimo sad. Tako što se... I kao su se ženski studije pretvorile u rodne. Mislim, da. Što je ono, kao ima svoje momente, ali opet kao kako se to razume. Treba nekom i da objasnimo šta to znači. I otkud sad je filozofija najbitnija za aktivizam. Ja ne bih rekla. Muzika je mnogo... Da pače. Muzika je mnogo značajnija. Stvarno. I tako dalje. Dobro, krenuli smo... Ništa, otvorili smo nekako priču. Svakako nismo ni približno zaokružili celu stvar i nadamo se da ćeš nam se pridružiti još mnogo puta, da ne samo za ženske teme. Ja sam zamolila kad bude oružje. Oružje, tema. To je sledeća tema na kojoj... Da, imam šta da kažem. Svakako i računamo na to. Hvala ti puno što si došla. Hvala vama. Nadam se da nismo bili baš najgori, ali ako jesmo... Super, i delili ste i mikrofon. I delili smo. Nije jedina stvar koju delimo. Ništa, hvala ti, tu smo. Vidimo se. Ćao.